Ajde drži tamo, snimi blizu, onda stani te rupa. Onda stani, drži tako. Od kao, ja? Ima liko! Ajde odmah! Pa jao, šta čekaš? Znam, kad vidiš, skači, skači, Zranko, još... Razvališ me, razvališ ćemo ih sad. Bježi vama, Maks. Ajde! Sam, sam, sam! Bolje ne pazi. Prošetajte tam do ograde, je slobodno. Malo da vidite, ej, koji prošli put, ajde malo, malo si bolestan, malo, ali dobro, ajde. Toliko ti bi bila da nema ništa ti bi našao nešto.